Misliš kad s tim uvećava za dobro? Vidim, vidim da je radnije da su dobro. Tako da, počnemo u grudu nisu veliki, kao mi gledaju u grudnjak. House, working house. Gledaj, house, working house. Da, svi koji misle da ja imam silikone, da te lepo uvere, da je to u stvari grudnjak koji uvećava za dva broja push-up. Evo, to su moje grudi, lepo to kad ih stavim i onda ih nabuđim i ti misle da imam veštake. Moje grudi su prirodne. Najstvarnije, bre.